U opštoj bolnici u Petrovcu na Mlavi na konferenciji za novinare u utorak 2. jula predstavljena je donacija iz programa mera populacione politike, čija je vrednost oko 5 miliona dinara, a finalna aktivnost u okviru ovog projekta je nabavka novog aparata za ultrazvuk i inkubatora. Također, Petrovačkoj zdravstvenoj ustanovi vredne donacije uručili su i porodica Dejana Bogića iz Krvija, kao i komunalno javno preduzeće Izvor. Poštovani gledalci televizije, evo nas u krugu bolnicu Petrovcu na Mlavi. Naš povod za dolazak ovde je donacija iz programa mera za populacionu politiku koju je bolnica dobila. Pomoćnik predsjednika opštine Boris Gvozdić je danas sa nama, pa ću vas zamoliti da malo opširnije kažete o čemu se radi. Hvala vam. Ja bih pre svega iskoristio priliku da se zahvalim kabinetu ministru zaduženog za demografiju i populacijnu politiku na ovoj veoma vrednoj donaciji za našu opštu bolnicu. U pitanju je donacija od nekih gotovo 5 miliona dinara i ta donacija je, kroz tu donaciju će se sprovoditi 5 mera populacijne politike na području opštine Petrovac na Mlavi. Te mere će se odnositi na rešavanje problema neplodnosti, na očuvanje i unapređenje reproduktivnog zdravlja, takođe na edukacije za zaposlene iz oblasti populacione politike, a kao finalna aktivnost ovog projekta biće nabavka nove, najsavremenije opreme. U pitanju je nov aparat za ultrazvuk i nov inkubator za bebe. Nov aparat za ultrazvuk ste imali priliku da vidite, bili smo na ginekološkom odeljenju gde je aparat već u funkciji. Što se tiče inkubatora, inkubator će stići do kraja ove nedelje, tako da ćemo zaista kvalitet zdravstvenih usluga u našoj bolnici, u ginekološkom odeljenju, zaista podignuti na jedan mnogo viši nivo. Kao što sam rekao, vrednost same donacije je nekih 5 miliona dinara. Ovo je prvi put da je opština kroz javni poziv nadležnog kabineta dobila sredstva za sufinansiranje mera populacione politike. 4,2 miliona je došlo direktno od samog kabineta, a nešto manje od 800 hiljada dinara su sredstva opštine Petrovac na Mlavi. Još jedna donacija je u pitanju, pa kada smo tu, već da iskoristimo priliku, donacija u vidu posteljine, je li tako, je stigla isto u bolnicu? Donacija u vidu posteljine jeste. Ja ću prepustiti reč direktoru opšte bolnice Petrovac na Mlavi, gospodinu Branku Lukiću, da kaže on više o tome, s obzirom da je on tu celu akciju vodio. Takođe bih iskoristio priliku, bili smo i u obilasku odeljenja fizijatrije i tamo takođe imamo novu opremu. To je donacija komunalnog javnog preduzeća Izvor. Bili ste u prilici da u ovom kratkom obilasku se upoznate sa dosta novih aktivnosti, sa dosta nove opreme. Svi radimo zajedno u interesu svih građana opštine i naravno taj trend će se nastaviti i u budućnosti. Imamo još neke planove, ne samo i oko modernizacije opreme, već i oko rešavanja nekih problema koje se tiču infrastrukture. Čuli smo obraćanje Borisa Gvozdića, pomoćnika opštine Petrovac na Mlavi, tu je i direktor opšte bolnice Petrovac na Mlavi, gospodin Branko Lukić. Mi smo danas išli u obilazak i videli sve ono što je jako bitno za vašu ustanovu, što nismo imali i sada imamo, mnogome će to olakšati rad radnicima, a pacijentima lečenje. O čemu se sve radi? Videli smo na fizijatriji magnet, videli smo ultrazvuk na ginekologiji i još jedna donacija je u pitanju, pa ću vas zamoliti da nam i vi kažete. Ništa, da se ne bih ponavljao, gospodin Boris je rekao sve u vezi ultrazvuka i donacije od strane kabineta ministarke Slavice Đukić-Dejanović. Vi ste videli, imali ste priliku da vidite stari ultrazvuk. On je star preko 20 godina, na kome se ništa ne vidi. Ovo je sad jumbo jet u odnosu na onaj stari ultrazvuk. Tako da je velika stvar, mislim, to je fantastično.
inkubator stiže do kraja nedelje, tako da će to isto bude dobro. Videli ste fizijatriju, rekonstrukcija fizijatrije je završena pre jedno mesec dana, otprilike. Tu je ministarstvo dalo oko 3 miliona dinara za rekonstrukciju, da se odredi krečenje, podovi, kupatili i tako dalje. Onda javno komunalno preduzeće nam je doniralo magnet, to je vrednost negde oko 4000 evra, i treba da dobijem još dva aspiratora u skorije vreme, to bi trebalo isto za porodilište i za interno odelenje. Juče smo dobili posteljinu, to je 260 kompleta posteljine na koje je utisnut logo bolnice, to je donacija našeg čoveka, to je Bogić Dejan iz Krvija, to je on sam se donirao, to je njegova firma koja je to donirala. Mi ćemo vam se zahvaliti, svakako poželjeti da nastavite ovim tempom i da bolnica bude što bolje i opremljenija aparatima i svim onim što vam je potrebno. Biće ako se ostvari bar deo nekakvih naših planova, recimo sad su završeni svi projekti u vezi rekonstrukcije hirurgije internog odelenja i grudnog odelenja, tako da će to biti mnogo bolje nego što je do sada bilo. Pre mesec dana smo takođe dobili 3 miliona dinara iz Ministarstva za rekonstrukciju pedijatrije. Urađen je projekat i ovih dana očekujemo da počnu radovi i na tome. To će se uraditi mokri čvorovi, krečenje, instalacije, podovi i tako dalje. Još da spomenem, mi smo prošle godine završili rekonstrukciju, odnosno krečenje i mokre čvorove na hirurgiji na internom odelenju. Pre mesec dana su kupljene i dva nova EKG aparata za interno odelenje. Ovih dana očekujem najzad da dobijemo saglasnost, da krenemo sa izgradnjom novog vešeraja, koji će biti urađen na parkingu naše bolnice, tako da bi trebalo da bude to kako treba. Dosta toga se uradilo, dosta toga će se još i uraditi, mi smo tu da ispratimo svaki vaš korak.